Pozdrav svima. Evo danas sam našao jedan mladi primjerak sunčanici. Šta ću da uradim sa njim? Ubraću i odnijeti je kući. Uradiću jedan eksperiment. A to je da ću ubaciti znači u čašu sa vodom i ostaviti da prenoći. Pa da vidimo šta će se desiti. Pozdrav svima, evo mene opet, ja sam došao dakle kući, sada je 2 sata i 30 minuta poslije podne znači. Evo, tu je ta čaša. Dakle, napunit ćemo je s vodom, ubaciti sunčanicu, ostaviti da prenoći, da vidimo šta će se desiti. Evo mene opet, jutro je dakle, prošlo je oko 18 sati kako sam postavio ovu sunčanicu u vodu i evo sada ćete da vidite šta se desilo sa njom. Evo pogledajte, njen klobuk se otvorio i prelijepo izgleda. Gledajte kako je odozdo bilo. Prsten je stvarno prelijep. Skoro je popila svu vodu iz čaši. Pogledaj. Eto narod, nadam se da ste uživali u ovom videu, da vam se svidio. Hvala vam što ste odgledali ovaj video. I opet ponavljam, nadam se da vam bio interesantan. Vidimo se, tj. Čujemo se u narednom videu. Hvala svima, pozdrav veliki, ćao.